mnogo veka. U vrtiću se život upoznajmo, naučeno njemu pomože tu školu. Društvo s decom u vrtiću, prija svako ljudskom biću. Tu se igra, uči, druži, vrti, djeci, svašta tu. Često vaspitačice kažu meni, dete si za primjer, to se ceni. A ja ponosno što me hvale i sa njima delim svoje tajne. Moje prvo zaljubljivanje, pravi trening i medalje. Pored igre, priče, pesme, od vaspitača saznajmo šta se ne sme. Šta je dobro za rast kraljice, svakog dana da si zdravi. Sada odlazimo iz našeg vrtića, pitamo se kakva ćemo postati bića. Prvo ćemo lepo postati prvami, pa onda veliki snažne, a u našim očima najbolje i snažne. Vaspitao sam lepa, ime mi je Mina, elegantna svakog dana, za to je zadužena moja mama. Tata me do vrtića prati i trudi se da ne kasne. Vaspitači u vrtiću brižni su o svakom ptiću. Predlažu nam razne igre, a mi spremni kao čega. Volim svoje društvo, to se rado zove, u školu zajedno krećemo da upoznamo prijatelje novi. To je kulture, jedna grana, svoj deci od malena znana. Kada se ja, Mila, olovke dohvatim, gledam u platno belo i onda stvorim remek delu. Dva, tri puta olovkom baknem i sa uživanjem stanem. Kakva lepota, kakav dar, za crtanje sam talentovana. Nije san, vaspitači moji to znaju i moj talent podržavaju. Rekli su i učiteljici da i ona zna da talent cveta kao ruža rume. Koji se najviše vole je da njih nema, zna se ne bi bilo ni škole. Ime mi je Bogdan i želim glasno da kažem svima odrasti, to je bar lako, zato bez žurbe, olako iza ćoška, sve te čeka, pusti još malo ga neka, ti se igraj i smej glasno, za sne nikad nije kasno. Odvorimo u školu kao pravi djaci, puno vam hvala, bit ćemo prvaci. Moramo se oprostiti bez tuge i plača kad neko u život krene ne hrabro korak. Molim te mama, molim te tata, danas kad zatvaraš vrtićka vrata, zatvori ih tiho tiše jer iza njih moje detinjstvo tiše. Zatvori ih tiho tiše, ja mahnuću rukom i ništa više. Vreme tera sve po svoje, doviđenja drugi dome, doviđenja kuću draga, ja odlazim do tvog praga. Društvo staro ostaje zdravo, put nas dalje vodi pravo. Bilo nam je lepo, svatko, ali svatko traje kratko. To se više ne ponovi, to su koncentrati mogu. Dobro, beležim, da li sam uvredila, rekao.